Oni su aktualni evropski prvaci, samim tim se radi o vrhunskoj reprezentaciji, neće nam biti lako, ali moramo pre svega da poštujemo nas, isto tako moramo da poštujemo i domaći teren. Portugal ne čini samo Ronaldo, oni imaju mnogo dobrih igrača i ne bih nikoga izdvajao, naravno Ronaldo je jedan od najboljih. I od njega nam prijeti najveća opasnost, ali mislim da su generalno jako opasni kao tim.